pričajte. A ništa, sve staro i poderano. Sve, penzionerski život. Ta ne znam, ja kad se setim mladosti svoje, kako je to nekad bilo. Ja sam balovi, ovde tu, mi smo nekad na balove smo išli, pa to se igralo, to se plesalo, pio se, šampanjac se pio iz Italije, talijanski šampanjac. Da, donosili Italijani. Donosili Italijani. Da, sećam se. Ovako u velikim onim... Lovorima. Da. Šta da vam pričam? Da, beše nekad lepo. Beše nekad lepo, zaista, moram vam pričati. Da. Nije to kao danas sve. Da. Mladi su, pravo da vam kažem, izvinite što ću da koristim, ali mladi su govna. Ko što je nekad bilo. Ej, pa ko si ti? Margita, da li si negde videla moje naočare? Kakve naočare, Bog te ubio da te ne ubio. Ajde i tamo. Naočare za vid, da nisi možda kojim slučajem uzela moje naočare, molim te. Kakve bre naočare, čoveče Božiji? Kakve naočare? Ja nemam nikakve naočare, otkud bi jedni naočare? Ja bre vidim kao soko. Živorat, drago mi je. Ja vidim soko, koliko soko, 45. vidim. Vrati mi moje naočare, gde si ih... Koje bre naočare, si normalan? Moje naočare za vid, čoveče, moje naočare. A čije su one u vaš mašini? Ne znam ko, nemamo mi veš mašinu, naše sluge samo na ruke peru. Pusti nju šta priča, ona tako priča, stalno pusti. Ja nju ni ne slušam. Sedi bre Živorade ili... Ostavi da sam miru. Ne mogu da sednem, ne mogu da sa frau Ankicom da ne mogu da gledam noći uopšte kad nemam naočare. Nema veze, pustiti, pričajte vas sve, nema veze. Ajde, bolje nam skuvaj neki čaj ili kafu ili nešto. Može. Ili biste popili možda jedan čaj neki? Može čaj. Hoćete zeleni, hoćete brown, crni, beli, koji ćete? Engleski. Engleski, meni jedan engleski čaj. Margita, šta je engleski čaj? Zaboravio sam šta je engleski čaj. Imaš tamo, pogledaj, Rečniku. U šifonjeru imaš tamo, pogledaj. I šta je engleski čaj? I ti malo gledaj da se, mislim, kako se to oblačiš. I što priliči ženi koja ima godine kao ti? Jel to... Meni je muž umro. Ja mogu... Možeš kako hoće. Ja mogu kako hoću. Pusti budalu da pričamo šta hoće. Ajde, sprema čaj. Ja moram da ti kažem, da vam kažem. On je tamo kredenac. Da vam kažem nekada s našim... Ko ti je ovaj? Pa to mi je sluga. Ili mi je muž, ja nisam više sigurna šta je ovo. Pa liči na vašeg pokojnog muža. Pa pravo da vam kažem, jao, pokojni muž hvali. Isti pokojnik. Isti je stvarno, ima te brkove švalerske, kao Clark Gable. To je nekad bilo moderno, tako, muškarci da tako teraju brke. Ali sad to više ne, to sad nose neke bradurine, neuredno, sve nešto neuredno. A ovo je lepo, čovjek, pravi muškarac, mora da imaš lepe štucovane brkove, a ne tako ko... Onako još. Jao, jeste, ja nisam sad siguran, je to moj pokojni muž ili je moj sluga, ja nisam 100% siguran. Kad pije belu kafu mora da ostane na brkovima. Šta si ti, jesi ti moj muž ili si... To je sluga Živora. Nije za tebe čaj, čoveče, za gospođu. Daj, gospođi, ja pijem vino, Daj. Talijansko vino. Samo malo, molim vas. Ajde, Živora, te spusti više, jebem li ti. Joj, prostite, ja se ne izražavam ovako. Gdje ste našli ovog? Pa, vidite, on već 40 godina služi u našoj kući i malo je to, da kažem, uzelo je danak godine i on ne zna više kako se ponaša, vidite to je strašno. A nekad smo imali butlera, znate kako smo butlera. Pa isto ovog našli na Naronu, kod Kineza. U našoj familiji bio je 30 godina, znači Nemac je bio, znao je 3 jezika je govorio. Da. Sahranili smo ga tamo, blizu Kere, tamo smo ga sahranili i Nije u Konku. Tu je on, u dvorištu smo ga sahranili i stvarno je bio u sve počasti, stvarno je bio par excellence. A joj, kad nekad smo imali 3 kuće smo imali, u stvari 2 zgrade smo imali smo jednu krojačnica je bila i 2 robne kuće su bile u Novom Sadu. To sve komunisti uzeli. Sve su komunisti uzeli, ostala nam je samo ta jedna zgrada
I to je sve. To je sve. Mi smo, jedva smo krpili kraj sa krajem kad su ovde bili A komunisti. koliko ste imali jutri zemlje? Imali smo 20 jutri zemlje, jedno 10-15 su uzeli komunisti. Da. Da. Ja ne znam Nije više. bilo Evo, ja davati. imam sada penziju. Ja sada imam penziju 600 evra, jer mi verujete, gospođo Ankice, ja krpim kraj sa krajem. Ja jedva preživljavam. Mm. Ja ne znam, evo i ovo vino neko doneli, italijansko, kiselo. Pa Znači, ne valja primećujem ništa. i kavijar vam je loš. I kavijar, znači to je neka imitacija kavijara, uopšte nije pravi kavijar, ja ne znam šta je ono. Ko zna šta je? Neko na prozor. Neko na prozoru, to je Rale konjušar. Rale konjušar. Mm. On je, više nemamo fijake. Ali Ne. nama je bilo, On je lep. tako je, ali nama je bilo, ko si ti, šta si došao opet ovde? Opet ovaj. Ko si ti? A da, to je moj sluga Života, Ankice. izvini. Da. Sačekaj. Ankice, da li bi pojela možda neke gurabije? Pravila je Margita gurabije. Pa neće, šta me Ja prečaraš? da pravim gurabije, pa ja sam gospođa, ne pravim gurabije. Pa, ti Uzmi normalan? nešto, pojedi, Ti uzmi nešto, normalan? pojedi, doneću ti gurabije ili ću ti doneti vanilice. Ti kako pio budeš. nešto, šta ti je? Ajde, Živorade, idi tamo. Da nije Idi holesterol. idi tamo u kućnju, vidi da nisam tamo, molim te. Ja, Bože. Ko da mi je pao šećer? Oprostite, molim vas. Nekada smo imali stvarno batlera vrhunskog, ali ovdje ne znam šta je sa ovim. Kaki mu je očaj? Moram da vam kažem, mi smo njemu teli da damo otkaz. Ali to bi mu srce slomilo. Znači, teli smo da mu damo otkaz još pre 10 godina. A nama bi, njemu bi to srce bi mu puklo i onda nismo, onda smo ga ostavili još u službi. A nije loš tako, eto zna da skuva engleski čaj, jako dobro kuva čaj, stvarno. Stvarno je čaj, ono, vrhunsko ga napravi i to. Da. I dočeka malo i goste tu. I ovo senf? Pa malo, moram da vam kažem, senfa, to mora da se stavi Aha. malo dodatak, da mu neki šmek.